a nalazimo se u privrednom i ekonomskom smislu na istorijskoj prekretnici. Ili ćemo svi zajedno ući u reforme i napraviti pomak, pomoći vladi i vlada pomoći nama, da živimo u boljoj, kvalitetnijoj i srećnijoj Srbiji, ili se plašim šta će biti za našu budućnost. I ovaj proces je sveobuhvatan i mora biti deo sveukupnih mera državne politike na svim nivoima. Dakle, ne samo finansija i ekonomija, podrazumeva sve ostale državne obaveze, sve društvene vrednosti, promenu načina razmišljanja i menjanja naših navika. Svakog dana ovde u komori gotovo da imam sastanak sa predstavnicima investitora i firmi koje su došle u Srbiju da zaposle naše radnike, da donesu novac, da investiraju svoj kapital i da prave ovde svoje poslove. I puno njih je nezadovoljno. Puno njih je nezadovoljno ne u uslovima onima koji su im ispričani na početku, pa ih je neko prevario. Ne, nego opštim stanjem u našim administrativnim preprekama, u našim carinskim barijerama, u nesposobnosti ljudi koji rade u određenim službama koje čine i kreiraju privredni ambijent. Nego kao da nema dovoljno želje i volje da se stvari reše na pravi način.